Ovo što vidimo ovde jeste trenutno najprodavaniji električni skuter na svetu. NIU je multinacionalna kompanija, odnosno multinacionalni, da kažemo, start-up koji je, kažemo, okupio jedne veoma, kažemo, zvučnih imena, da kažemo, koji postoje, koji su na našem tržištu dosta poznati. Bosch električni motor, koji se nalazi u zadnjem, znači u zadnjem točku, odnosno na zadnjoj osovini i direktno, da kažemo, odatle prenosi svoju snagu i daje, da kažemo, daje vam mogućnost užitka koji, da kažemo, nema mnogo velike razlike, da kažemo, od običnih benzinskih motora. Znači, razlika jeste, da kažemo, generalno velika u tome što potrošnju, znači vi zapravo štedite znatno veliku sumu novca u sebi, samim tim što ne plaćate gorivo, nemate troškove u vidu servisa, održavanja, kao što imate na klasičnim benzinskim motorima. Kažem, u proseku do 800 evra godišnje može da se uštedi samo na gorivo, znači tako što vozite ovaj električni skuter. U principu ovo je, da kažem, jedan od najprestižnijih električnih skutera, samim tim što su jako kvalitetne komponente, znači kao što je najbitnija komponenta motor, znači Bosch električni motor, Panasonic, LG i Samsung baterije, to su najnovije generacije litijum-ionskih baterija koje se ugrađuju u sada najpoznatija, kažemo, vozila koja su, kažemo, svima možda poznata, Teslina vozila i tako dalje, kao što su, znači, koriste se i u mobilnoj tehnologiji. Šta, da kažemo, razlikuje ovaj motor od konkurencije jeste da znači, posjeduje LCD ekran preko koga možete pratiti procenat baterije, da kažemo, statistiku potrošnje, ubrzanje. Ima tri režima vožnje od kojih zavisi ubrzanje, zavisi maksimalna brzina i, da kažemo, naravno potrošnja same baterije. Snaga motora je 2,4 kW i maksimalna brzina koju ovaj model, to je N1S Civic, inače trenutno najprodavaniji električni, znači model električnog skutera na svetu, u Evropi jako zastupljena. Mi smo, da kažemo, sada krenuli u regionu, znači smo prvi koji smo, da kažemo, uvezli ovaj električni skuter i nadamo se, znači, širimo mrežu, distribuciju i slično. Znači, delovi postoje, mogu se naći, znači, svi delovi koji su potrebni za, ne daj Bože, da kažemo, za popravku eventualno i zamenu. Inače, nije neophodno, da kažemo, mnogo delova za sam servis, osim, da kažemo, diskova kojima se koči i nalaze se i na prednjem i na zadnjem točku i ulje u kočnicama, ništa drugo, da kažemo, nije dodatno neophodno za servis ovog, odnosno za održavanje električnog skutera. Ono što je možda najinteresantnija stvar jeste to da ima, da kažemo, zanimljiv vid bezbednosti. Mogu vam pokazati, znači, ima aplikaciju preko koje, znači, kada se povežete, možete pratiti statistiku potrošnje baterije. Ovo sada trenutno izgleda ovako, izgleda, znači, ta, da kažemo, registracija. Međutim, kada se registruje, onda imate opciju da pratite potrošnju, odnosno statistiku potrošnje baterije, lokaciju, jer svaki električni skuter je, da kažemo, znači, nije električni skuter, je opremljen SIM karticom i GPS-om i u slučaju krađe možete da pratite u svakom trenutku gde se vaš skuter nalazi, što je, da kažemo, jako zanimljiva i bitna stvar za bezbednost. Takođe, kada se, na primjer, aktivira alarm, što je još jedan vid, da kažemo, o sigurnosti kojim je opremljen, automatski vam stiže notifikacija i obaveštava vas o tome da neko, da kažem, pokušava da ne znam, to ukrade vaš skuter. U svakom slučaju, još zanimljivih stvari jeste, znači, svo osvetljenje na električnom skuteru, našem električnom skuteru, je LED, znači, tako da nema dodatne potrošnje na osvetljenje. Ono što bih dodao je da su jako udobni za vožnju, jako stabilni i, da kažem, startni, pružaju vam mnogo zanimljiv utisak u toku vožnje zbog svog, da kažemo, 120 Nm, da kažemo, jakog obrtnog momenta, što je maltene kao kod nekog džipa. Kažemo, jako je starta na semaforu, biste uvijek bili prvi, što bismo rekli, i uz svoj tih i rad koji vam pruža ugođaj i, da kažemo, ne dobijate utisak, ne znam, brujanja i nije vam, da kažem, nije naporna vožnja.